E, pozdrav svima. Danas govorimo o jednoj novoj temi, a to je zapravo kako povećati apetit za one koji imaju loš apetit, a žele da imaju bolji, odnosno da bi se krajnjim slučaju udebljali. Postoje dvije stavke od kojih ovisi zapravo da li će nam se neka hrana svidjeti ili neće. Vjerujem da ima mnogo ljudi kojima je zapravo možda nije toliko okus bitan koliko je bitno kako to vizualno izgleda i da, na primjer, neka jela koja zapravo su jako ukusna, jako možda lijepo miršu, ali ako ne izgledaju lijepo, te neke osobe, kakve sam recimo možda ja, neću htjeti probati jer jednostavno ne sviđam se tu s nekim vizualnim izgledom. Zbog toga postoji u svijetu neki moderni večera i slične stvari, postoji dekoracije kako bi zapravo uljepšale i već neku dobro pripremljeno jelo, da bi se svidjelo ljudima, onima koji zapravo je jako bitan taj vizualni izgled. Druga stavka koja je jako bitna da bi se neka hrana svidjela je njen miris. Također imamo dosta hrane koja je jako ukusna, međutim može biti jako lošeg mirisa. A upravo zbog toga postoji neki ljudi kojima je miris jako bitan ili možda odlučujući faktor da li će neku hranu probati, da li će je jesti ili da li će je voljeti. Zbog toga je jako bitno da našu hranu koju jedemo, ako već nemamo apetit, da gledamo da prilagodimo sebi, odnosno ako smo tip osobe koja više voli da je to estetski fino, da ima neku dekoraciju, da se trudimo da svaki put kada to već možemo napravimo neku dekoraciju za sebe ili da to neko učini za nas, ako već imamo nekoga, da bismo imali bolji apetit i da bismo više jeli. A isto tako i sa mirisom, ako već jedemo nešto što možda ima neugodan miris, treba tu upotrijebiti uvijek neke razne dodatke ili začne koje mi volimo kako bi ubili miris koji je nama neugodan, a poprimili miris onih koji nam je ugodan. Drugi način da biste povećali svoj apetit je forsiranje granice onoga koliko možemo pojesti. To sam već naveo u prethodnom klipu o tome kako se udebljati, što znači da svaki put kada jedemo i kada odlučimo da krenemo se zdravo hraniti, kada želimo se udebljati, kada želimo povećati u krajnjem slučaju svoj apetit, je da onoga trenutka kada se zasitimo ili kada se najedemo, uvijek se trudimo da pojedemo još jedan ili dva zalogaja više, da bi se kroz određeni vremenski period naša porcija povećala za neku trećinu, možda čak za polovinu onoga što smo prijeli. Nama je jedan taj zalogaj dodatno koji ćemo pojesti, ili dva, što je još bolje, pa čak možda i tri, neće toliko, kako bih rekao, smetati, a to koji imaju problem sa apetitom shvatit će o čemu pričam, a kroz neki vremenski period od 3 do 6 mjeseci, pa možda čak i do godine dana u nekim ekstremnim slučajevima, mi ćemo povećati našu porciju i dobit ćemo apetit. Treći način da bismo povećali naš apetit je da gledamo da što više naših obroka dijelimo sa osobama sa kojima nam je ugodno biti tu i čije nam se konzumiranje hrane sviđa. Šta to znači? Vjerovatno ste svjesni te činjenice da postoje neke osobe koje, kako da kažem, slatko jedu i svako drugi koji gleda jednostavno poželi i sam on da tako jedi. Uz to, na primjer, mogu vam navesti da ako već i nemate apetit ili ako nemate nekog takvog kraj sebe, da uvijek možete naći na internetu nekoga koji sprema jelo i većina tih ljudi koji spremaju jela zapravo i slatko jedu i vama će se na neki način pošmigati, vi ćete imati želju da jedete ili da što više pojedete. Probajte taj jedan mali trik i shvatit ćete o čemu pričam. Četvrti način da bismo povećali naš apetit je da postanemo neki naši vlastiti kuhari. Šta to znači? Da ne budemo lijeni i da se potrudimo da na neki način sam sebi pripremamo neka jela, sam sebi eksperimentišemo sa nekim raznim jelom, da ne budu to samo neka osnovna jela kakvo je recimo pravljenje jaja ili makarona i slični neki bezvezni stvari, nego da se potrudimo da tu uložimo neki trud. I ako već pravimo tako neka jednostavna jela na početku, naravno nećemo ni znati neka komplikovana, ali s vremenom ćemo naučiti ako se budemo trudili, da gledamo i ta jednostavna jela da začnimo na neki svoj način, da dodamo tu nešto što bi se možda nama svidjelo, što bi se možda uklopilo u tu jelo. Pa recimo izmišljamo neke razne priloge uz te neke makarone, špagete ili šta već pravimo i samim tim ćemo mi sebe tjerati da pojedemo ono što smo napravili i uživat ćemo onome što smo napravili, a samim tim ćemo dobiti želju da istražujemo na taj način više jela i da gledamo da što više različitih stvari možemo napraviti, a automatski ćemo i sa tim postupkom učenja pravljenja hrane povećavati svoj apetit i da ćemo željeti da jedemo ono što smo napravili. A pogotovo onoga trenutka kada se usavršimo i kada to zaista, zaista bude ukusno ili kada nas već drugi neko pohvali ako mu napravimo to jelo. Peti način da se povećao naš apetit je da koristimo priloge. To sam također naveo u klipu o tome kako se udebljati i jako je bitna stavka da biste uopšte se udebljali ili da biste povećali svoj apetit je korištenje priloga.
Poznajem mnogo osoba koji jednostavno ne voli uz hranu koristiti prilive kakvi su recimo majoneza, kečap, senf, bilo koje salate ili gorke neki dodaci ili kiseli ili začin, ne bi. I zapravo je to jedan pogrešan način. Možda bi to bilo ispravno na neki način ljudima koji možda žele ispršati ili koji obrnuto žele smanjiti apetit. Međutim, ako ste osoba koju je potrebno povećati apetit, ako imate problem sa ishranom, odnosno problem sa apetitom, je jako bitno da počnete koristiti razne neke začine, dodatke uz hranu. Širok je spektar tih dodataka koje možemo koristiti uz hranu. Naravno, ne možemo svaki prilog ili svaku salatu koristiti ili bilo koje jelo, nego jednostavno postoje određene stvari koje se jedu uz određeno jelo. Naprimjer, ješćemo jogurt uz burek, dok ćemo recimo uz piletinu koristiti neku salatu kakva je paradajz, krastavce i slične neke stvari. Uz to je jako bitno koristiti začine poput bibera ili čilija. Čilija pogotovo. Naravno, ne trebamo pretjerivati jer to jako može utjecati loše na naš želudac, jer je ipak to jedan od jačih začina i razni neki drugi, možda neko voli vegetu, neko voli papriku, a u svakom slučaju jako bitna stavka je da se naučimo koristiti priloge uz ono što jedemo i da gledamo da svaki put nešto drugo probamo uz to što jedemo. To je bilo neki 5 mojih načina ili 5 savjeta kako da povećate svoj apetit. A vi ako imate problem s apetitom, probajte neki od ovih načina, možda svi 5, pa mi javite kako su vaši utisci. Lijep pozdrav!